Zdravo i dobrodošli. Pošto je vaš domaćin na ovom kanalu, to jest moja malenkost, još od detinjstva veliki ljubitelj poznatih detektivskih priča i likova poput Sherlocka Holmesa, Hercula Poirota i Miss Marple, današnju priču smo začinili elementima trilera i napetosti, ali nikako ne odstupajući od zapleta koji ovaj kanal u usponu čini da vam priče budu zanimljive i da nam se uvek vraćate. Pre nego što započnemo današnju priču, želimo da vam se kratko obratimo. Ako su vam ove priče više od običnog slušanja, ako vas podsjećaju na ljudskost, saosećanje i one male tihe trenutke koji nas menjaju, pozivamo vas da se pretplatite na kanal kliknuši dugme subscribe i uključite obaveštenja. To je za vas samo jedan klik, a za nas znak da ovaj prostor ima smisla i da zajedno gradimo zajednicu koja veruje u prave vrednosti. A sada da krenemo s pričom. Beogradski januar ume da bude surov. Ne zbog mraza, već zbog vlage koja se uvlači u kosti i sivila koja prekriva fasade. Milena je stajala ispred ulaza u Stil Lux, staklenu grdosiju na Dorćolu koja je štrčala između starih zgrada kao strano telo. U rukama je držala kofu i torbu sa starom nastavničkom uniformom koju je sada koristila za čišćenje. Penzija nakon 30 godina rada u osnovnoj školi Dragan Lukić jedva da je pokrivala infostan i lekove za pritisak. Za hranu i druge svakodnevne sitnice morala je da se snalazi zarađivanjem kroz dodatni rad kao čistačica. Unutar zgrade je mirisalo na skup parfem i veštačku svežinu klima uređaja. Njen posao je bio da očisti hodnike i kancelarije velikih igrača nakon što odu kući. Najveći od svih bio je Bogdan Drašković, čovek čije se ime izgovaralo poluglasno, koji je 90. godina izgradio karijeru na preprodaji goriva, kafe i cigareta, a danas na ostvarivanju tuđih snova u vidu izgradnje stambenih i poslovnih zgrada, poslu u kome je bilo dosta prostora za zaradu u sivoj zoni. Milena je započela svoje rutinsko čišćenje od 4. sprata. Vukla je krpu preko mermera gledajući svoj odraz. Seda kosa, uredno vezana u punđu, leđa koji su se pomalo povila, ali pogled koji je ostao oštar, nastavnički. Ona je umela da proceni ljude na osnovu toga kako ostavljaju svoje stolove. Bogdanov sto je uvek bio previše čist. Čovek koji nema šta da krije ostavi bar neku mrvicu. Čovek koji krije sve ne ostavlja ni prašinu. Oko 9 sati, dok je praznila kantu u hodniku, lift se otvorio. Izašao je momak ne stariji od njenih nekadašnjih đaka. Kurirska uniforma, kačket navučen do očiju. Delovao je izgubljeno. Gospođo, izvinite, gde je kancelarija 402? Upitao je tihim, drhtavim glasom. Tu, iza ugla, sinko, ali nema nikoga sad, odgovorila je blago. Mladić se je zateturao, namerno ili ne, i zakačio njenu kofu. Voda se prosula po njegovim patikama. Joj, izvinite, evo, pustite mene. Sagnuo se naglo, grabeći nekoliko papirnih ubrusa iz svog džepa. Dok je pokušavao da pokupi vodu, njegova ruka je nakratko dodirnula Mileninu. Osetila je kako joj je u dlan utisnuo mali zgužvani komad papira. Čuvajte se, Milena, vi ste dobra žena. Šapnuo je tako tiho da je pomislila da je umislila. Ali, pre nego što je uspela bilo šta da kaže, on se okrenuo i brzim korakom nestao prema stepenicama, ne čekajući lift. Milena je stajala skamenjena. Kako je znao njeno ime? Ušla je u toalet, zaključala se i drhtavim prstima otvorila papirić. Bio je to isečak iz starih novina, a na marginama hemijskom olovkom je bilo napisano: večeras tokom čišćenja uključite diktafon zalepljen ispod stola u kancelariji broj 9. Nakon 22 časa ne ulazite tamo. Ponašajte se prirodno. Stavili su paket ispod vaše stolice u garderobi. Ne dodirujte ga. Pozovite inspektora Lazića. Recite mu, dnevnik je otvoren. I pazite, ugrađene su nove kamere. Sad vas gledaju. Mileni se zavrtelo u glavi.
Kancelarija 9 je bila Bogdanova privatna prostorija za sastanke, a garderoba je bila mala sobica u podnožju zgrade gde je ona ostavljala svoje stvari. Sad vas gledaju. Nenametljivo je pogledala u gornji ugao toaleta dok je prala ruke. Ugledala je malu crnu kupolu kamere koja ranije nije bila tu. U tom trenutku Milena kao da se više nije nalazila u Beogradu 2026. godine. Osjetila je onaj isti hladan znoj kao 1993. kada su joj isti takvi biznismeni iznosili knjige iz stana zbog dugova koje ona nije napravila. Ali sada je imala jednu prednost. Za njih ona je bila samo čistačica, stara, nebitna senka koja briše pod. Iz karaktera nastavnice koju su đaci zvali Čelična Milena crpela je snagu. Izašla iz toaleta i nastavila da briše pod pevušeći staru pesmu baš kako je pisalo, budi prirodna. U 21:45 ušla je u Bogdanovu kancelariju. Osjećala je poglede kroz očiva kamera. Spustila je glavu kao da je umorna. Primetila je na njegovom stolu skupoceno pero koje je uvek bilo na istom mestu. Nije ga dodirnula. Umesto toga, namerno je oborila malu saksiju sa stola. Zemlja se rasula. Milena, stvarno moraš nešto da uradiš sa tom reumom, postaješ nespretna. Promrmljala je naglas, znajući da je čuju. Počela je da skuplja zemlju rukama, pažljivo zaklanjajući svojim telom donji deo stola. Tamo, prilepljen sa unutrašnje strane fioke, bio je mali diktafon. Momak sa papirićem je očigledno već bio tu. Aktivirala ga je kako je pisala u poruci. Spustila se do svoje garderobe. Pod stolom je zaista stajala crna kesa. Mirisala na barut i nešto metalno. Shvatila je plan. Bogdan je očekivao raciju zbog nekih sumnjivih poslova sa zemljištem jer je dobio dojavu. Najlakši način da se reši dokaza je da ih nađe policija kod žene koja nikakve veze sa tim nema, ali bi u javnost izašla već spremna priča. Siromašna penzionerka pokušala da uceni poznatog biznismena. Ali Bogdan je zaboravio jednu stvar. Milena je 30 godina predavala logiku i srpski jezik. Izvadila je svoj stari mobilni telefon, onaj sa dugmićima koji ne može da se prati tako lako. Nije zvala policiju, zvala je televiziju. Ali ne bilo koju, već mladog novinara, svog bivšeg učenika, kome je nekada davno pomogla da ne ode na popravni. Marko, nastavnice, sećaš se šta sam te učila o metaforama? Večeras imam jednu koja će ti doneti nagradu. Dođi ispred Stil Luxa za 10 minuta. I ne dolazi sam. Povedi ekipu. Kada je policija zajedno sa Bogdanovim plaćenim inspektorima upala u zgradu tačno u 22:15, očekivali su da vide Milenu suzama kako drži kesu sa novcem i dokumentima. Umesto toga, zatekli su je kako sedi na stepeništu, pije čaj iz termosa i čita knjigu Meše Selimovića. Dobroveče, gospodo. Malo kasnite na čas, rekla je smireno. Bogdan Drašković, koji je došao da lično pomogne policiji u identifikaciji kradljivca, prebledeo je kad je video Marka i kamere lokalne televizije kako već snimaju uživo. Ali pravi udarac je tek usledio. Inspektore Laziću, obratila se Milena čoveku koji je predvodio raciju, ako ga je poznavala kao poštenog policajca iz kraja. Dnevnik je otvoren, a u njemu piše da se dokazi ne nalaze pod mojom stolicom, već da se sve što je gospodin Drašković hteo da sakrije upravo emituje sa diktafona koji je povezan na vaš sistem. Momak koji je bio prerušen u Kurira je u stvari bio sin čoveka kome je Bogdan 90. godina uništio firmu. Mladi inženjer je strpljivo čekao godinama da upadne u sistem i realizuje svoj plan raskrinkavanja jednog kriminalca. Milena je bila samo karika koja je nedostajala, osoba u koju niko neće posumnjati da može da sruši kulu od karata. Te noći, dok je kiša prelazila u prvi pravi sneg, Milena se vraćala u svoj mali stan. U torbi nije imala novac, nije ga ni tražila, imala je samo zgužvani papirić i osjećaj koji se ne može kupiti, dostojanstvo. Bogdan je završio u vestima i onda i u zatvoru, a ona se vratila svojim knjigama.
nepravda nije potpuno ispravljena, ali Balkan je to. Međutim, te večeri jedna čistačica pokazala je da se mrlje na duši ne peru deterdžentom, već istinom. Dragi moji, da li mislite da još uvek umemo da primetimo one koji daju i onda kad sami nemaju ništa? One koji ne traže aplauz, već samo tišinu i dostojanstvo. Podelite sa nama u komentarima svoje razmišljenja ili priče koje vas podsjećaju na ove tihe heroje. Vaša iskustva daju smisao ovom kanalu. Ako vas je priča dotakla, podržite nas lajkom, podelite video i zapratite kanal. Tako zajedno čuvamo priče koje ne smiju da se zaborave. Hvala vam što ste ostali do kraja. Vidimo se u sledećoj priči. Vidimo se između redova.